Šta hoću da vam kažem? Pokriti lek, dule slek, naravno. Nije živo to što ćemo mi da ležimo kući, gledamo TV i odemo na posao i odradimo posao. Znači, to nikako nije život. To treba da nam je usput. Znači, ono, zdravo se hranimo, odemo na posao, znači, malo odmorimo kući, prilegnemo i praktično moramo da smo orijentisani na sport. Mislim, na vežbanje, na zdrav život. A ne kao ovde tamo neki, znači šta, ide, šeta, ide, kupi na pijacu, jede, goji se, puši, razumeš, i šta ona razmišlja, kakav je njen život, kakav je njena svrha, znači nemate ništa od toga, znači samo stalno da vam je misao zdrav život, da odete negde u prirodu, da vežbate, imate decu, odete, psi deca se igraju, trčkaraju, nešto, kreću se, i onda usputi vi sa njima, kad nemate decu, onda odete sami. To vam je neka svrha, nema, jedno, život je takav, brate, bez veze, jednostavan, brate, ono, jedino ti, to ostaje ono pravo. Da ovo drugo ti kao što tu ideš na posao, što ovo ono, da se ti, na primjer, nerviraš što ideš na posao tamo negde ovo ono, praviš neke. Znači, to radiš, odradiš ono kako treba, šta radi, normalno. I odeš onako zdravo, brate, u slobodno vreme, šetaš, vežbaš, znaš, kad možeš, ideš na godišnji odmor na planinu, na more, na ono, ono. I vežbaš i redovno vežbaš od 10. godine do kraja života i to je to. Znači ovo, da od nekih tamo, znaš, gledanja mnogo nekih stvari, neke serije, neke ovo, ono, znaš, to sve negde pomalo, usput, ovo, ono, i tako da. Ide mi u tovo, spokiti lek, dura sve. Ćao, prijatno. Mislite o zdravom životu.